Zbirka ljubavne poezije Martine Vatre, autorke Danijele Vulićević, predstavljena je kragujevačkoj publici u Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić. Martine Vatre su Danijelina 7. knjiga i njena druga zbirka poezije. Ovo je druga zbirka pesama, inače 7. moja knjiga. Objavila sam najpre zbirku pesama još 1997. godine, među vremenu jedan roman, jednu zbirku priča, 3 romana za decu i prošle godine u izdavačkoj kući Vrana iz Niša ovu zbirku pesama Martine Vatre. Martine Vatre su zbirka ljubavnih pesama, jedina u srednjem ciklusu koji se zove Tinjanje, ima nekoliko pesama o akrostihu i socijalnih. Inače, nešto najlepše u vezi Martinih Vatre što mi se dogodilo je saradnja sa svim kolegama ovde u Kragujevačkoj biblioteci, tako da mi ovo predstavljanje večeras baš znači, jer mi je nekoliko kolega odavde pomoglo kod samog izlaska knjige i pripreme za knjigu. Još nešto što se dogodilo je, iako Iskru Milenković znam dugo jer ide u istu školu koju idu i moja deca, ova naša saradnja na predstavljanju ove knjige je poprimila takav obim da ja svuda kažem i večeras ću reći da je ova knjiga iskrena, isto koliko je moja. Utočište nisu zidovi, užurbane noći, isprepletani udovi, natečene usne, krupne reči, sitne pažnje, čežnja u gledalu tvog pogleda, predaje o pokretu mog ramena. Utočište je izbor da ostane bez pitanja, tvoja potreba da odeš bez objašnjenja, sloboda u lavini pomešanih osjećanja i izbor da volim bez uslova. Veče poezije ulepšala je muzika Iskre Milenković. Danijela Vulićević je po obrazovanju logoped, po zanimanju bibliotekar, a po interesovanjima pisac. Rođena je u Kragujevcu, živi u Aranđelovcu, a radi u Lapovu. Šta najviše volite da pišete? Ja pesme pišem zato što moram da ih pišem. Znači, razumeće me pesnici iz publike, kad morate da napišete pesmu. I njih to kažem na svakom predstavljanju. Prvo sam mislila da će biti sramota, ali u stvari nije. Ja bukvalno kucam u svoj mobilni telefon u momentima kad spremam ručak, eto. Naravno, posle par dana ih prepravim, pogledam, pošaljem nekom, pokažem, da se posavetujem i to, a te romane dečije pišem zaista što volim i meni je lako, ne u smislu da sad podcenjujem to,
Naravno, ima tu puno posla i to je ozbiljno, vrlo ozbiljno pisati za decu. I odgovorno, ali taj način na koji sam uzela da ih predstavljam, kreativne radionice, su ono što zaista u ovim trenucima deci jedino može da zadrži pažnju. Znači, ja se sećam kad sam ja bila dete, pa dođe Dragan Lukić u našu školu, mi ga 45 minuta gledamo kao Boga i slušamo njihovu poeziju, to više danas nema. Deca vam neće dozvoliti da im nešto pričate 45 minuta, ali će rado učestvovati u onom što želite da podelite s njima, u smislu da i oni učestvuju, da i oni daju svoje mišljenje, da nešto kreativno urade i tako. Tako da imam u planu nastavak tih šara Dašine svaštare posle proleća i leta, naravno sad ide neki jesenji deo. Kragujevačka publika upoznala je Danijelu kroz njenih dosadašnjih 7 književnih dela. Pisala je za odrasle i decu, poeziju i prozu. Objavljivala je zbirku poezije Totem, roman Propast jednog Benđamina, zbirku priča Polupuna čaše poluprazna i romane za decu Prolećni limbo dance, Šašavi letnji ples i Iznenađenje na sretenje. Prozu pišem dugu, a pesma se stvori. Zaista se stvori. Naravno, ne mogu da budem nadobudna da kažem da pesmu napišem i to je to. Tu pesmu, naravno, kad odstoji i prođe nekoliko dana, iščitavam pa promenim nešto, konsultujem urednika i tako. Po motivima svojih romana za decu održala je oko 70 kreativnih radionica za decu u osnovnim školama i javnim bibliotekama. Ipak najviše volim da pišem romane za decu. Zato što se stvarno dok ih pišem baš zabavljam kako sa svojom, tako i sa drugom decom i volim da vidim osmehe na njihovim licima. Predstavljam ih isključivo u vidu kreativnih radionica i držala sam do sada 70-ak kako u osnovnim školama, tako i u javnim bibliotekama širom Srbije. A šta vas inspiriše da pišete za decu? Krenula sam tako što je moja sestrična me zamolila da je napišem neki sastav o hrani. Bila je učenica 1. razreda, pa kad sam videla kako je to u stvari teško, ne spustiti se, nego razmišljati kao deca. To je onako za mene baš bio izazov. Deca najčistije razmišljaju. Najiskrenija su. Svaka od tih radionica, bez obzira što na njima obrađujem istu knjigu, odnosno jednu od ove 3, uvek ode u nekom drugom pravcu, meni potpuno nepoznatom. A kako jedan logoped vidi govor? Koliko je važno da se pravilno govori? Važno je i moram sa stanovišta logopeda da kažem da mi se uopšte situacija trenutna sa našom predškolskom decom, pa čak i sa onom koja su krenula u 1. razred ne dopada. Jer i na radionicama sam primetila i na poslu da im je rečnik dosta siromašan u odnosu na neke druge generacije, jer radim već 25 godina kao biblioteka. Deca sada pišu skraćenice. Da, pa to i mi radimo isto. U ovoj poslednjoj dečjoj knjizi ja govorim o dečaku koji se iz 1804. nekim čudom, vremenskom mašinom, našao u 2015. godini i bio primoran da 2 nedelje bude sa dečakom i devojčicom u jednoj porodici i onda ih je on u stvari naučio koje su lepote igre i provođenja vremena u prirodi, jer mu je buka i sve boje na televizoru i na kompjuteru su mu smetali i onda su oni jednostavno morali da se vrate nekim zaboravljenim dečjim vrednostima. Ostrvo bez interneta. Da, baš tako. Šta sada radite? Pišete li nešto novo? Pa pišem novu zbirku pesama i očekujem da je do kraja proleća završim. Istovremeno pišem i zbirku priča. Eto, nekako sam završila krug nakon jedne zbirke pesama, romana, jedne zbirke priča i tih dečjih. Sad sam krenula novi, ponovo pesme pa ponovo priče, pa ćemo vidjeti dok ću stići. Između ognješta i beskrajne priče u ovoj knjizi se našlo sagorevanje, tinjanje i rasplamsavanje. Klima li sto se ljulja dok ti pišem pismo, užurbano, da prestigne misao besmislu napisano, dok vatra pusketa u kaminu planinske kuće, u koju nismo kročili jer nismo trajali do zime. Dim bez zastoja prolazi kroz oblak, odlučno, predano, gravira putanju do oblaka, a oni papeljasti umiveni plaču.
Kapi kiše se grupišu preciznije od pitomaca na Vojnoj akademiji i u skoku bez padobrana sunovraćuju se u lopu nasred asfalta. Ona buja kao ova zevalica koja mi utrobu guta na živo i postaje neprohodna za bicikl sanjivog poštara. On naglo ukoči, iskobelja se iz žica i osjetivši miris prženog poverenja, seti se da u torbi ima jedno pismo, teško 4 tone i besmisleno. Dok pišem, a 100 pucketa, ljuljaju se kamin, odžak i nebo u ritmu mojih jecaja. Ti stojiš na pragu naše kuće koju nismo stigli da okrećemo i lagano se preobražavaš u 3 znaka uzvika na obrisu mog odustajanja.